Sranju ovaj film. Ove slike su mi najjače. I napiše posle napornog dana. Izjebo me crni gruja i jaoka. I sve kačio njegove slike. Ispod ima još. Ne. Kaže, čestita tata na 200k suba. I okačio sliku kao like. Joj bože. Evo. I tako, kaže. Joj bože. Pa iz ovo, Jason Statham i ovaj, upoznao sam Staleta brata na reboot. Na reboot ga upoznao. Nisam video, zgazio sam u glavu. Joj, bože. Razmišljam gde da odem da isečem batak.